Ciao signori! Ciao signori! Ciao signori! Ćao svim drugari, Simona i Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Mi danas igramo Emoji Challenge, tačnije snimamo Emoji Challenge. Dobro. E, ja shvatala da ja kad snimam klip Tomica neće da... Da, u mom klipu hoće da bude. Zato što ga ja najviše promovišem. Pa ne znam, ja sam s obzirom se da... Evo ga. Jo, ko je to njoma djaveća od doma, moj kjela. Kako moj da moj klip? Dosta, Tomice, idi tamo. Sa mog telefona ćemo birati smajlije i on će meni zadati koliko? Pošto? Desetak. Da li je to puno? Nije puno, sigurno. Pa i neka bude 10. Desetak smajlija i ja ću njemu zadati 10 smajlija i treba što bolje da napravim facu tog smajlija. Može, može, ajde. Hoćemo jedan ti, jedan ja ili kako? Može, tako, tako, tako. Evo... Ali dakle ćemo da biramo? Evo ovdje imaš smajlije. Dobro. Može. Imitiraj... ovog. Kako to da ovo radi? Ne znam. Kako? U stvari ne, evo. Dobro, ajde sad ti meni. Pa to je to, ajde sad ti meni. A što gledaj, a što ne sam da gledam? Pa pusti da vidim, čekaj da nađu. Ne, htjela sam to u temi, sad ćeg da dam. Hajde. Ovako. Pomri kus, baci iz cijel kus. Ne mi. A dobro, ajde. Ne možeš skriviti usta ako majmu. Pa ne možeš. Ajde sad. Pa sad ti meni. Sad ja tebi. Ovog. A nije na žmuri. Ali digni me u obrvu. U obrvu, ovako. Eto. Aj sad ti meni. Čekaj. Evo. Evo, ali šta je s glavom? Pa kako to da uradi? Pa uradi nešto s kosom nešto. Na, budi debio. Ovako. Treba ti gori glava, ti pukla glava. Kako? Znaš što... Ej. Aj sad ti. Ti imitiraj... ovog. Kog? Ne znam ja to gledam. Stvarno? Usta tako, usta. Jedna obrva gore, druga dole. E, dobro. Ajde sad ti već. Sam uspeo? Pa, tako nekako. Evo ovog. Ajde. Moraš ko konj da zimaš. Ali nije on tako s očima. Tako. Viš da je ko bolest. Gdje ću vidim? Dobro je, ajde. Nemoš ti u konjsku usta koji ja. Mislim imaš, ali ono. Ajde ti ovog. Kako? Oj. Ja noku malo zatvorim. E kako? Ovak. Nemoš ti zatvoriti. Ovak. Cupka mi oko, čekaj. Ne. Ne. Evo ti ovo. Nemam šanse. Moraš ustati da napraviš bumerang lako. No dobro. Ne možeš to da urediš. Ajde. Daj ga. Kako si to uradila s ustima, a? Kako tebi usralo to s ustima? Ja to nema šanse nikad. To, evo. A ti digneš ust. Ne možeš. Ajde dalje. Ajde ti ovo kao šmeke. Ko? A tako? A tako nešto, je ti meni. Balavi, ajde. Balavi s jedne strane, ajde. Pa pomiri ruku. Moraš da ti bale ovdje cure ovako. Još. Još, mora da ti kaplje, gledaj njemu koliko kaplje. Kaplje mu, sve pada. Još. Još. A pada? Ajde, ne pada još, dovoljno. Ajde, još pljuj. Sve ću ti ja pljunuti. E tako. Evo sad pada se. Kanulo je. NEMOJ! Kanulo ti je na duks. Dobro je, Tomba. A, fuj, Simona! Ajde ti ovog.
Koji? Tomice! Hajde. E pa nije, sve ti okruglo. Treba da ti je ravno, oči ravne i... Pa kako oči ravne? Evo, ne se buni. A? Gde je? Dobro, ajde, ne može bolje. Od toga, svakako. Ajde. Ajde ti... ovog. Kog? Duvanos. Duvanos! Zatvoreno je skroz. Dobro, aj kod je. Evo. Zatvorene oči. Ajde, ajde. Evo ti. Pa, samo evo, pokazat ću na njegi dobro. Kako si jadno. Čekaj. Evo ti ovo. Gde ti je, tam ti curi iz... A, ne, može. Pa mora. A to je ono kao spavka. A znam, a znaš šta uradi ovako? Duni najjače što može. I da mi izađe kao... Pa ja, pa ja da to uradi. Pa uradi to, hajde. Dobro, uspjelo se. Ajde ti... ovog. Kog? A suze gde su? Pa nisam ja ona baba što plače, što mi plaćaju da plače. Snađi se. Ajde sad ja. Ajde. Ovog. Ne imaš naočar? Imam. Izvolite. Kako ti je okidati uopšte? Moje. Pa mogu da ne. Zatvori ovo skroz, ovako. Ovako. Pre, zubi preko donje usne. Ali skroz ovak, ovak. Pa nije samo se dva zuba vidio. Pa zašto on ima dva? Pa ali ovako sam, je. Pa ne vazo, ja sam napravio dva. Dobro. Ajde sad, šta ja? Mogu to i da primeniš. Pa kako da zubi? Je, kako je, jadna, znači, uzmi od farmerice cipzar neki. Pa nemam cipzar. Ajde, uradi nešto, ajde. Pa evo. Jo, kako je, kako si to uspjela da uradiš? Znaš to u vrtiću da vaspitačice rade? Da, kako si ti uspjela da sebi zatvoriš usta i onda dubaciš usta? To pitaj vaspitačice. Eto, mozak. To pitaj vaspitačice. A još po jedan? Ti uradi... ovog. Kog? Nije besan, ja? A po crveni neko, nemoj da dišeš. Ja mogu više, sam crven. Malo. Ajde sad, koga ja? Ajde ti po crveni sad. Džubre, ja mogu nju. Evo, i to, to je psovanje. Po crveni? Napini se, napini se, onda se usereš. Još jače! Ljudi, ja mi se izdominirali s ovom. Evo i Tomice, Tomice! Aj napravi! Gde? Čekaj. Tomice, napravi ovu facu. Čekaj, Tomo. Ovo, ovo, ovo. Napravi ovu facu. Tomice, napravi tu facu. Ajde. Ajde, sedi. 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 Ajde. Jesi napravio? Jasno. Bravo, Tomice! Bravo, Tomice! Bravo, Tomice! Bravo, Tomice! Bravo, bravo, bravo! Jure, to je to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali. Pišite u komentarima ko je bio bolji. Bolji. Ja sam bolja. A ja mislim, Tomica pobedio. Tomica je pobedio, stvari, da. Ako vam svi daje video, obvezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal i vidite... ajde. E, taj smanjiv ne postoji. Pa, to je tek za izmisli. I vidimo se u sljedećem klipu, čao! Ćao!